Slagaću vas da li sam išao 270 ili 250, ja ne znam koliko sam išao. Ali sam išao sigurno preko 230. Sigurno. I u jednom momentu kako ga ja ispravljam, izlazi mi na put, kako je ovako bio, izlazi traktor. I čovek gleda ovako. To je, gledate smrti u oči, znate šta je motor, on je raketa. Padam i, tačno idem gde treba u smrti.